na pamet. Branko Miljković, poeziju će svi pisati. Psa je davna i zaboravljena istina, koju više nitko ne ume da proveri. Sada tuđina peva. Ko more i zabrinutost. Istok je zapadno od zapada, lažno kretanje je najbrže. Sada pevaju mudrost i ptice moje zapuštene bolesti. Cvet između pepela i mirisa. Oni koji odbijaju da prežive ljubav i ljubavnici koji vraćaju vreme unazad. Vrt, čije mirise zemlja ne prepoznaje. I zemlja koja ostaje verna smrti. Jer svet ovaj suncu nije jedina briga. Ali jednoga dana, tamo gde je bilo srce, stajaće sunce. I neće biti u ljudskom govoru takvih reči kojih će se pesma odreći. Poeziju će svi pisati. Istina će prisustvovati u svim rečima. Na mestima gde je pesma najlepša, onaj koji je prvi zapevao, povući će se prepuštajući pesmu drugima. Ja prihvatam veliku misao budućih poetika. Jedan nesrećan čovek ne može biti pesnik. Ja primam na sebe osudu propevale gomile. Ko ne ume da sluša pesmu, slušat će oluju. Ali, hoće li sloboda umeti da peva kao što su sužnji pevali o njoj? Branko Miljković, Uzalud je budi. Budi mi je zbog sunca koje objašnjava sebe viljkama. Budi mi je zbog neba razapetog između prstiju. Budi mi je zbog reči koje peku grlo. Boli mi je ušima. Treba ići do kraja sveta i naći rosu na travi. Budi mi je zbog dalekih stvari koje liče na ove ovde. Zbog ljudi koji bez čela i imena prolaze ulicom. Zbog anonimnih reči, trgova. Budi mi je zbog manufakturalnih pejsaža, javnih parkova. Budi mi je zbog ove ovde naše planete, koja će možda biti mina u raskrbavljenom nebu. Zbog osmeha u kamenu, drugova zaspalih između dve bitke, kada nebo nije više bilo veliki kavez za ptice, nego aerodroma. Moja ljubav, puna drugih, je deo zore koju budim. Budim je zbog zore, zbog ljubavi. Zbog sebe, zbog drugih. Budim je, mada je to uzaludnije nego li dozivati pticu za ovek sletelu. Sigurno je rekla, neka me traži. I vidi da me nema. Ta žena sa rukama deteta koju volim. To dete koje je zaspalo neobrisavši suze koje budim, uzalud, uzalud, uzalud. Uzalud je budim jer će se probuditi drugčija i nova.
uzalud je budim, jer njena usta neće moći da joj kažu. Uzalud je budim. Ti znaš, voda protiče, ali ne kaže ništa. Uzalud je budim. Treba obećati izgubljenom imenu nečije lice u pesku. Ako nije tako, odsecite mi ruke.